kada čujete BK televizija, kakve su vam prve asocijacije? Tevelica, Jovana Joksimović, tad nije bila Joksimović, ne mogu sad, trenutno ne mogu. Ne znam, nije. Pošto još uvek traje... Filmovizija, ona njena emisija je bila sjajna na BK. A pošto je konkurs za nacionalnu frekvenciju još uvek u toku, da li smatrate da BK televiziji treba vratiti frekvenciju? Treba, mislim da treba da ima što više televizije.